I vreme za moju prvu gošću večeras, koja je uvek bila dragi gost u ovoj emisiji, rado viđen gost u ovoj emisiji, apsolutna legenda srpske odbojke, Jovana Brkočević. Ćao svima. I oca, čao. Ćao. Prvo te pitam kako si, jesi dobro? Dobro je, dobro. Malo nam je već dosadno postalo, ali smo dobro, tako da ne možemo da se žalimo. Mnogo lepo izgledaš, ako smem da primetim, da znaš, ako si imala neki briga oko toga kako će to da bude, izgledaš super, da znaš. Pa da, potrudila sam se, posle dva meseca karantina sam se sredila samo za vas, eto malo ipak da se upristojim, tako da je to jedinstvena prilika i baš sam... Sad srećna i zadovoljna sama sobom. E, pa super, to ti se vidi da znaš, pošto se ti ja sad trenutno ne vidim, odnosno ti mene ne vidiš, ja sam za ovu priliku obukao crno odelo i crnu košulju. Ja, super, znači u tonu smo. Da, u tonu smo. U kom gradu u Italiji se ti nalaziš? Mi smo trenutno u Trevizu, gde imamo kuću, a igrala sam u Novari, to je blizu Milana. Blizu Milana, da. Tako da može se reći da si u epicentru svega ovoga što se dešava u Italiji. Negde pratio sam te na društvenim mrežama, svašta si pisala. Da, ti si počela sa upozorenjima pre nego što smo mi ovde uopšte razvili bilo kakvu svest koliko je ta situacija ozbiljna. Vanredne mere u Italiji još uvek traju. Mene pre svega zanima da mi iz prve ruke kažeš na što se te vanredne mere odnose u Italiji, kako to izgleda, šta je dozvoljeno, šta nije dozvoljeno, kad sme se izlazi iz kuće, da li uopšte sme i tako dalje. Da, nama je karantin počeo negde početkom marta, 8. i 9. marta, pa nešto su uveli karantin i još uvek traje. U nedelju smo dobili novo obaveštenje da će nastaviti, da će se za normalnog čoveka nastaviti karantin do početka juna. A kako izgleda karantin u Italiji, to me zanima, znači na što se on odnosi? Pa odnosi se na to da ne sme da se izađe iz kuće uopšte, sme da se ode samo u nabavku i to samo jedan član porodice, da, domaćinstva. I što je ređe moguće, ukoliko treba asistencija, na primjer, starijim porodičnim članovima koji žive blizu, može da se donese nabavka, ali se ostavi ispred kuće, znači nemoguće, nikakav kontakt je... Nije dozvoljeno. To je sve nedozvoljeno, da. Znači, isto ostavljamo, dva, tri puta je moj supruk bio da odnese njegovim roditeljima tipa iz supermarketa od neke potrebštine i to je to. Nismo se videli s njima. Moj otac živi i radi ovde na 20 minuta od nas. Nevjerovatno, uopšte nismo mogli da ga vidimo. On je sam, tako da je baš tužno, a nigde se ne ide. Ne sme se prošeta, deca su zatvorena, svi smo zatvoreni. Prosto je strašno. Imaš sina od 4 godine, Viktora. Da. Kako on podnosi sve ovo? Da li mu je jasna situacija? Da li iznenađeš što si toliko kod kuće? Pa, u principu je sad okej. Kako smo se vratili u Trevizu gde imamo malu bašticu je okej. Dok smo bili u Novari prvih 10 dana, ovo karantina je bilo ludilo. Nismo imali ni terasu da izađemo i on je hiperaktivno dete. Upisan je bio i na baby basket, i na plivanje, i na engleski. Svašta nešto išao je u vrtić. Svašta nešto smo radili sa njim i odjednom ništa. Ne može ni da izađe napolje da prošeta, ne može da vidi nikog, ništa. Plus što su meni pretili kad sam ga jedan dan izvela napolje ispred zgrade, čisto malo. Jedna žena je rekla, nadam se da će te uhopsa, sad ću da zovem policiju. Znači, da smo se mi pokupili, odmah rekao sam, Viktora, nema, to je to. Ali sad kako smo ovdje, okej, tu se igra malo, preko ograde se igra sa komšinim klincem, tako da je u principu je okej, ali sad i on počne malo da se smara, svaki dan je isto. Da. Mislim, treba promeniti sve ovo, treba naći neki način da se izađe iz svega ovoga, u sve mere predostrožnosti. Ja se iskreno nadam će naći način. Pa ti, da, mislim da je opšti utisak svih nas da u stvari... Niko nema pojma šta je ovo i kako da se tačno bori protiv ovoga. Odbojka, ti si trenutno bez angažmana. Isi se ugojila u tokom karantina ili nisi? Ne vidi se ništa, mislim, pitam te onako. Kapiram da je za svakog profi sportistu ovo pakao. Bez treninga i svega, a treba će da se nastavi u jednom trenutku. Da, pošto sam ja prvo, ja sam starija sada, imam 32 godine, znači smatram se jednom od starijih igrača koji bi ti uskoro trebali da se penzionišu, što mi malo sve čudno zvuči, ali nema veze. I imam brdo nekih fizičkih problema, tako da meni ovaj karantin nikako ne prije i ne odgovara, jer sam neko ko je zavisan od teretane. Ne u smislu zavisan sam i ovo, ja moram da idem da radim, nego meni je to potrebno za moje telo. Da bi telo funkcionisalo. Da igram
Da, ako se ne održavam. Tako da svaki dan radim neke vežbe koje mogu ovdje po kući. Nešto sam opremila, sam se pokupovala sam one lopte. Sprave, da. Da, TRX, ono što mogu sebi da priuštim i novčano i za i koliko prostora imam ovdje. Tako da sam se potrudila tu da se malo obezbedim, ali je nedovoljno. I plus što je stvarno monotono, dosadno. Ja sam kao ustanem, popijem kaficu i sad kao idem da treniram u svojoj dnevnoj sobi. Malo je da, malo je bez veze. Da, malo je bez veze i onda sam se posvetila i kuvanju, jer što znam sad kako imam vremena da skuvam mom detetu, pošto obično mi se trenizi završavaju u vreme obroka, pa svašta onako nešto na brzinu ili spremim. Vidio sam da si kuvala, bila na tvom Instagramu, razni neki recepti. Da, da. Potrudila sam se, počela sam od hleba, u nadi da će to biti najjednostavnije i onda kad sam se ulepila sam shvatila koliko stvari je to sve gnjecavo i ja to ne volim. Ali nema veze, mislim, Viktor je bio zadovoljen, pa sam onda bila i zadovoljna i ja i sad sam kao počela i da razvijamo. Meni je to bilo najinteresantnije, dok sam pratio taj tvoj IGTV, meni je bilo mnogo interesantno jer ne možeš da staneš cela u kadar. Dok kuvaš, mislim, naravno, meni je bilo smešno. Da, ja sam očajan inače režisar. Mislim, vjerojatno bih mogla da napravim neki ugao tamo u kuhinji, da se sve lepo vidi, ali pojma nemam gde treba da stavim. Pa ja to tako stavim. Ma nema veze, pa najvažnije je to što si ti htjela podeliš recept sa drugima i sigurno je neko skuvao nešto što si pokazala, tako da si obavila svoju misiju. Pa najviše komentara bilo, jako si smešna dok kuvaš, ali ajde, ako su se ljudi nasmejali, to je isto. Da ti kažem nešto, da prvo ako si ih nasmejala, možda si im još više učinila nego da si ih nahranila. Pa da, da. Ali pretpostavljam da im je smešno, znaš, ceo život te gledaju kako smečuješ i razbijaš druge timove i vičeš i osvajaš medalje i sad odjednom u kuhinji, to verovatno ljudi tako ne zamišljaju sportiskinje naše. Nismo pričali od kad si otišla iz reprezentacije, ti si svakako deo te generacije koja je postavila stubove ženske srpske odbojke koja je posljednjih nekoliko godina napravila neverovatne rezultate i postavila Srbiju rame uz rame sa velikim svjetskim silama. Kako vidiš čitav taj proces tih nekih 10-12 godina neverovatnih rezultata u ženskoj odbojci? Da li si pratila devojke na ovim takmičenjima na kojima nisi igrala i njihove medalje i uspehe koje su napravili? Pa kako da ne, ja njih stalno pratim i bodrim i to je jednostavno sastavni deo mene i sigurno bi bila cijela još uvijek deo te priče da nisam odlučila da imam dete. Naravno. Tako da je to prvi osnovni razlog zašto sam posle olimpijade odlučila da prestanem i da se oprostim od reprezentacije, jer to je olimpijada na kojoj sam bila 2016. kako god je to divno iskustvo i osjećaj osvojiti medalju. Jako sam propatila što sam ostavila Viktora kod kuće i ne bi to nikad više ponovila i to je bio razlog da se ona oprostim. Nisam od svih osoba koje može da kaže ok, bit ću 2-3 nedelje, 4 bez deteta. Ne, pravila sam ga da bi bila sa njim i to je razlog. Mogu da ga ostavim da 2-3 dana, ali više od toga ne moguće. Tako da njih pratim sve vreme, bodrim ih, želim im sve najbolje. Jako mi je drago što su porasle, što su sazrele, što dominiraju, zato što stvarno to zaslužujemo i sve je tu tajna, ja uvijek pitam, ali nekako veoma često razgovaram sa, naravno, svaka medalja je proslavljena kod mene u studiju, ja mislim još od 2011. godine i mnogo sam ponosan zbog toga, ali sad ovako s ove distance sigurno si razmišljala o tome šta je to što je bila vaša tajna i što je dan danas tajna naše ženske dvojkaške reprezentacije. Koje je to gorivo na koje vi letite i osvajate to sve? Pa meni lično je bilo gorivo kada sam 2002. godine gledala mušku dvojkašku reprezentaciju kako je osvojila medalju u Sidneju. Tako da je to bilo ono kao wow, prvo na olimpijadi su, drugo osvojili su zlato, pa su se onda tu nadovezali košarkaši i tako dalje. Mislim, i onda je to jednostavno taj neki ponos srpski naš, neki taj inat, sad ću i ja, ajde radi. Onda smo mi počeli 2006. godine kad smo prvi put potpuno rasterećeno otišli u Japan na svjetsko prvenstvo i tu uzeli bronzanu medalju, to je bilo jo, pa mi možemo, pa mi imamo potencijal, pa vidi ovo vi. I onda smo tu još više radili, ulaži. Međutim, naravno, kao i kada se sve stvari dešavaju prvi put, usponi i padovi, tako da bile su potrebne godine da se ostvari neki kontinuitet, da neki igrači stasaju, da dobiju iskustvo i godine i što ja znam sa što nešto. Tako da, recimo, od 2011. pa sa 2012. 2013. onako malo slabije, ali od
14. 15. to je već krenulo, tako da jako sam ponosna što je tu počeo taj kontinuitet, jer smo mala zemlja, ali toliko ponosna i stvarno ulažemo, bili smo disciplinovani, radili smo na tome i zaslužujemo da budemo u samom vrhu. Joco, mnogo ti hvala što si odvojila vreme da budeš gost u mojoj emisiji. Ja ću i dalje da pratim ono tvoje kuvanje na Instagramu i očekujem neke uštipke koji će nositi moje ime. Može. Mislim da je to adekvatno. Nešto pa ću napraviti, važi. Da, jer ti uštipci će izgledati kao mali Ivani Ivanovići, koji se brčkaju u tom ulju, znaš. Ljubi muža, ljubi sina, čuvaj zdravlje. I iskreno se nadam za sve nas da će ovo brzo proći i da ćemo se vidjeti onda ili u Italiji ili u Srbiji. Svako dobro ti želim. Hvala puno. Ćao. Ja vama. Ćao. Ljubim vas sve. Ćao.